Bojana, čestitam. Mi smo najavili derbi, međutim, oni koji treba brinu o futbalu na ovom prostoru zakazuju amaterima utakmice sredom i vi i oni ste imali probleme oko sastava tima. Gledali smo jednu mirnu, finu utakmicu, 4 gola. Možda bi sve bilo mnogo interesantnije da ste i vi i oni bili u kompletnom sastavu. Hvala lepo na čestitkama. Ono što mogu reći o prvoj utakmici, izuzetno sam zadovoljan disciplini. Pre svega disciplini u igru. U igri je mojih igrača. Sve što smo se dogovorili, ispoštovali smo na terenu. Moram da vam kažem da je prvi 30 minuta, kao što se vide, bilo izuzetno teško, jer ovo je ekipa koja je dosta mlada ekipa i non stop nam prave probleme. Oni konstantno imaju mlade igrače. Svaka čast i treneru njihovim koji forsira tako mlad tim. Međutim, dali smo taj prvi gol, posle toga sve, da kažem, došlo na svoje. Malte ne, smo iskoristili sve što nam se ukazalo na ovoj utakmici i sasvim zasluženo pobjede. Videli smo fine golove. Da, golove. Moram da kažem da smo imali još možda 3 ili 4 izgledne situacije za gol, tu moramo da radimo na tom polju nadalje. Ali sve u svemu, izuzetno sam zadovoljan i sve čestitke mojim igračima na još jednoj pobedi. To što ste rekli malo pre, sreda, imam još jednu sredu. Ipak je ovo amaterizam, evo gostujuća ekipa je došla, 11 ili 12 igrača nisam video. Međutim, majte za njih i možda nije to veliki problem, s obzirom da su dosta mladi i strčali su celu utakmicu. Ali naravno da su bili možda još 2-3 igrača ili 4 su bili kompletni, a i kod nas je falilo možda 4-5 igrača, možda bi to bilo i neka drugačija utakmica.